dragi moji, dobar dan i dobrodošli. Ja sam Marija Lazić, sigurna sam da ste uživali, da ste lepo proveli poslednju radnu nedelju. A ono u što sam još sigurnije jeste da ćete uživati u druženju sa mojim današnjim gostima. Sudeći po vašim brojnim komentarima koji su, mogu reći, stižu danonoćno od sinoć kada sam ih najavila, moje dve gošće su i tekako omiljene i tekako ih sa nestrpljenjem očekujete. Ipak, kada biste vi znali kakvu smo mi dramu sada preživali, ne bismo, oprostili biste mi što smo se zbunila, ali hajde da našu damu ovu, sa desne strane, koja nas je bacila u trans sad sve ovde, do pred 10 sekundi, Jelena, slobodno mogu reći. Zdravo, Jelena, dobro mi došla. Hvala, lepo, bolje te našla. Evo, sad će svi reći, evo, opet protekcije, ja samo kod tebe, ali ovde mi je najlepše. Hvala ti što me zoveš i uvek kad imam nešto lepo da kažem, da objavim, ja dođem, evo, sada u ovom outfitu i stylingu Julije Timošenko. Nadam se da posle ove emisije neće uhapsiti, ali došla sam da najavim nešto novo, nešto bitno, što za naše gledaoce, tvoje gledaoce, što za moje dragi fanove i naravno da te vidim. Pre nego što se ja tebi zapravo zaželim da ti se zahvalim veoma. Izvini što sam ti kao sam ti napravila. Bacila sam u trans, zato što sam do pre 5 sekundi nisam znala da li ćeš doći jer te bi malo prepozdilo. Hvala ti što si profesionalac i što poštuješ prevashodno ove tvoje brojne fanove, a zatim i televiziju Pink i moju emisiju. Znaš što, ja sam bila na ivici da otkažem emisiju, evo, za skoro 18 godina karijere, to mi se nikad nije desilo i rekla sam, pa Jelena, ako ti se nije desilo do sada, neće vam do sada. Meni je jako pozdilo, ali što ne znači... I to pre pola sata, bukvalno. Bukvalno pre pola sata, ali to ne znači da ja neću sad biti divno nasmejana, raspoložena i da ova emisija neće biti veoma gledana. Hvala ti puno. Sa moje desne, leve strane, Isidora Bjelica, zdravo, draga, dobro mi došla. Sjajni komentari za ovu konekciju. Kaže, nikad bolje goste nisi imala u životu, svaka čast kako si ih spojila. Čestitamo. Bože, da. Nas dve smo se već spojile u jednoj fenomenalnoj emisiji. Jedna od najboljih emisija u mojoj karijeri je bila upravo Isidorina emisija gde sam ja uživala. I o Isidori ću malo kasnije naširoko u ovoj emisiji. Spremila sam jedan govor. Je li tako? Da. Elem, ono što znam, obe ste i tekako veliki fanovi društvenih mreža. Veoma ste aktivni, Isidora, ti prevashodno na Twitteru. Pa i Face i Twitter, ali više mi Twitter žanrovski prija. To ja to zovem kao neki virtualni zen haiku. Nema puno guslanja, pričanja, sve svedeno. Super su ljudi. Najčešće imam vremena da sam na Twitteru između 2 i 5 ujutru. Htela sam noćas, pošto sam slučajno, dete mi se probudilo negde oko 4-5 i onda sam proverila Twitter i videla da si vrlo, vrlo ratoborno raspoložena. Htela sam da ti napišem, Isidora, idu da spavaš. Sutra u podne, tačno. Ali onda bi verovatno pitali, a šta ti radi ovoj sedne sate? I onda sam izbegla, ali da znaš da te jedno veliko oko gleda sve što ti radiš. A znaš da sam osjetila? Uđem ja kod tebe, mirna si čoveč. Mirna? Pa to je najopasniji slovo kad su mirni. I deluju mirno, tada nešto spremaju. Ja volim te tweetove Nivice Snaka. Zaista potpuno puštaš podsvest da funkcioniš. Da deluje i da pravi zlodela, mogu reći. I onda uvijek si šokiraš da si pisao. Briši, briši. Jelena, poslednji put si bila kod nas za novogodišnju emisiju, zapravo 1. januara i tada si nam obećala svašta nešto lepo, ekskluzivno, mada si mi malo pre u jednoj SMS poruci nagovestila da imaš svašta da nam pričaš danas. Svašta sam ja u SMS-u nagovestila malo pre. Dok mi nije pozvala. I da umirem i da neću doći. Sve sam ti ja nagovestila, ali evo, došla sam. Ne, jako mi je, dragi gledaci. Da, zaista, tvoja poruka, posljednja poruka od Jelene je bila Marija, umirem. I onda si bila offline. Offline. I ugašen telefon i sve. U tom momentu mi se na svom muku isključio i mobili i u onom svom ovom haosu nisam mogla ni punjač da nađe. Ja sam rekla, ne, ja idem. Dragi gledoci, ako vidite da ja naglo ustanem i strčim iz kadra, to znači da sam otišla nešto da završim. Evo ovako, bit ću kratka i jasna, onda ću prepustiti mnogo pametnije iskustvo i drago i Isidori da pričam, pošto je jako interesantno, duhovita i uživanje nam je da je slušamo svi. Ukratko, evo,
ko čemu ja o tom čuvenom koncertu 15. juna. Dobili smo i naziv tog koncerta, definitivno je znači 15. jun. Da još jednom napomenem, Beograd Ušće, ta čuvana Rakina livada. Mogu evo ekskluzivno da kažem i da je menadžer čitavog tog mamutskog projekta upravo Raka Marić. Da, i Music Star. Evo, pozdravljam njega i njegovu ekipu, njegovu desnu ruku Dejana i tako čitavu tu agenciju za koncerte. Ne zove se Ušće džabe Rakina livada. Pozdravljam ga i evo, želimo samo da ne bude ono Rakino jezero na sve. Ako padne neka kiša ili tako nešto. Pozdravljam ga i evo, želim mu sreću sa mojim koncertom 15. juna. Ekskluzivno u tvojoj emisiji koncert će se zvati Viva la Diva. Bravo. Da, i posvećen je svim posebnim, svim neshvaćenim, svim ženama ispred svog vremena, između ostalog, u tu čitavu priču može Isidora da se ukupi. Žene koje će obeležiti i koje su obeležile i u ovom momentu obeležavaju svoje vreme, svoj narod, svoju državu. One koje će možda, nažalost, biti prihvaćene tek posle svog radnog veka, pa možda i životnog i tako dalje. Zove se Viva la Diva, bit će jako jedna veoma umetnička forma. Jako sam ponosna na to, naravno, idejni tvorac svega zajedno sa mnom je moja desna i leva ruka Zoran Birtašević, koji inače jutros položio ispit sa desetkom na farmaciji, tako da vam čestitam i ovom prilikom. I najavit ću novu pesmu. Nova pesma? Kad pre? Nova pesma koja nema ni malo ovako jedan poetski naziv. Naziv kao što je naziv koncerta Viva la Diva, zove se Ferrari. Ferrari? Da. Ferrari, ali nije tako trivialno kao što zvuči jedna ozbiljna pesma o jednoj ženi koja izgleda kao Ferrari. O tom potom opet malo hip-hopa, malo R&B-a, stare ekipa koja se pokazala i na prethodnom, na ovom posljednjem albumu, to je Neš i Teror Teča. Da, fenomenalna je pesma, a Telje Trag, naravno. I eto, to je otprilike to. Ja sam na Twitteru i na Facebooku aktivna, ali sad mi je nešto interesantniji Instagram. Ne znam, da li si... Da li si ti ovi na... Gledam u tebi, izvini, pošto imam naočare i ne bih ih skinula ni za što na ovo svetu. Evo, lepe su mi naočare. Lepe su, evo, na Twitteru ti već hvala, Diskver. Tako? Jesu, Diskver. Evo, kaže BG Boy. Pozdrav Jelenu puno, prinesi da je voli Malta. Malta, ja sam upravo skinula ovaj mikrofon. Dobro, polako. Kako se to stavlja nazad, ljudi? Evo, ja ću sama. Isidora. Neko klimne, ali sve okej, jesu. Imam ovu Julija frizoru. Divno. Tako sam željela da budem punom sjaju. Mogla sam neke zelene fleke sad imati. I došla si na motoru, kao Julija. Kao Julija. Da. Došla sam, veruj mi, gradskim prevozom. Evo, Jelena, da li je svesna koliko je savršena, koliko dobar uticaj imaš na svest ljudi, kaže revolucija? Hvala lepo. Pa pokušavam da budem svesna, ali htjela sam nešto vezano za, pošto sam, pokušam budu svesna, pošto sam trenutno u polu svesna. Vezano za Isidoru, kada smo radili na temi koncerta, jer mi uvek volimo da koncert ima temu, ima svoj naziv, da ima svoje delove koji svaki ima jednu vrstu priče, razmišljali smo upravo o ženama koje su mi inspirisale. I stvarno je jedna od žena koja mi inspirisala upravo bila Isidora. Jo, hvala. Ne, to je sad stvarno tako. Žena nekonvencionalne lepote, pod jedan. Žena izuzetne inteligencije. Žena ispred svog vremena. I žena koja je već sada obeležila jednu epohu. Tako da su to žene o kojima ću ja pevati i igrati. To će biti kao jedna vrsta predstave. I ne smo sad da otkrivam, možda će se desiti neki lik Isidorina. Ja sam ovo iznenađenje. Žene kao Marilyn Monroe, kao Jackie Kennedy,
žene kao mnogi žene koje su obeležile 20. 19. 18. od Orleanke pa do Isidore. Hvala veliko. Ali neverovatno je stvarno kako su to sve identične sudbine i kako se stalno ponavlja da su uglavnom nesvečene i da svaka mora iznova da vodi svoje borbe. To je malo dosadno. Trudimo se zaista svaka na svoj način da to promenimo i ja otkrivajući šta se dešavalo u istoriji sa pametnim, zanimljivim ženama. Tako da, Jelena, hvala beskrajno, zaista. Hvala tebi, Poljana, što postojiš, što razbiješ stvarno u našu balkansku žabokrečinu svojim postojanjem, svojim delovanjem. I nadam se da ćeš i ti biti moj dragi gost na koncertu. Naravno. Sada znam na vreme da mi se odputuje. Ne putuje nigde. Miloš Stojčević kaže veliki pozdrav gošćama. Pitanje za Isidoru, da li će nastaviti da piše scenarij za film o kralju, Aleksandru i Dragi Maš? Pa neću, ne. Došlo je do problema s tom produkcijom. Bavim se potpuno drugim stvarima i želja mi je, zaista moram da kažem, da snimim dokumentarni film po mojim knjigama o velikim ženama. To su Kraljice Srpske, Tajni život slavnih Srpkinja, pa do danas o ženama kako je Jelena, koje menjaju zaista jednu potpuno ubuđalu malograđansku svest i svaki dan se susrećemo s tim. Znači, to bih voljela da uradim jedan serijal o 15-20 najzanimljivih žena. Savršeno. Miroslav Jurić kaže puno pozdrava za ženu koju se iskreno divim i Isidoru Bjelicu, jedinog pisca kojeg želim da upoznam. Mara, pročita Isidora je vrh, obožavam njene priče, njen smeh, sve. Pozdravi za Jelenu, obožavam je, kaže Mira. A evo, već komentarišu, oduševljeni su nazivom koncerta. A kaže, reci Jeleni da skine naočare, kupit ću joj Ferrari. Gledaj mi za dva Ferrari. Kaže Emi Rekija i Dinović, da, sada ni za dva. Ja moram da kažem da ove naočare, generalno ja ne nosim naočare za sunce zato što se krijem od sunca, nego zato što su deo mog stylinga. I to... Totalno mi je nebulozna ona priča, kažu da nije kulturno nositi naočare. Budalaš, malo građanski kič. Da. Kao što dama nikada ne treba da se pita za godine i da skine šešir, to je po mom tonu nešto što dama ima pravo. Doduše, ni ne znam gde su oni to pročitali, da ne treba nositi naočare za sunce. Ja to nisam videla. Dobro. Zvezda može sve, a najvažnije se krše pravila malo građanska. Igrati po svojim pravilima. Da, moram da kažem, imam veliki problem. Moj muž kad ulazi u lift, ulazi prvi, ali je tako po bontonu, onda ove kažu, babe, a što se gura? Tako sam mu rekla da izbaci taj bonton. Izbaci, to je na muškarcu. Muškarac prvi ulazi, a žena prva izlazi. Da. Evo, Sunđer Bog kod Sklone kaže, imamo priliku da gledamo televiziji najpametniju ženu i najpoznatiju plavušu u istoj prostoriji. Uživajte. Plavuša. Imaš super. Ali Isidoru, ono ti kažem jednu stvar. Znači, bez obzira koliko je teško biti na bilo koji način drugačije, od fizičkog izgleda preko intelektualnog, zar nije veliki dar univerzuma da ostaviš trag i da budeš zapamćen od miliona i miliona drugih ljudi koji žive, koji su tvoji ljudi koji žive u isto vreme kad i ti, da ostaneš upamćena. Zar to nije najbolji razlog za život, za rad i za borbu sa svim tim malograđanskim predstavima? Ali stvarno to je ono opet da se mi izborimo za pravo za posebnost, na svaki način. I to je meni strašno što gledam po, tvoje su klinke još mlađe, ali gledam recimo po Vilinoj generaciji 10-11 godina, meni je bilo fora da uvek nosim nešto drugačije. Nosila sam tatine haljine koje je donosio iz Meksika, iz Filipina. Nervira me što danas su svi u klasi. Mnogo je dosadno, iste misli, iste garderobe. Verovatno si tako bila i kad si bila mala i u školi. Moje školovanje pamtim kao najtraumatičnije iskustvo u mom životu i jedva sam čekala da pobegnem iskreno iz škole. Tako da će se između ostalog, čitava moja karijera i moje funkcionisanje, pa i ovaj koncert, onako baviti ljudima koji su drugačiji i koji jako trpe zbog toga. Počeš i od ljudi koji su homoseksualne orijentacije preko ljudi, preko debelih, slabovidih, autističnih, ljudi raznih profila, jer znam kroz šta sam ja prolazila samo zato što sam bila jednostavno mali čudak, na primjer, u osnovnoj školi i tako dalje. Ja sam se bukvalno spremala psihički svaki put kad ustanem ujutro i idem u školu, jer znam da ću već u školskom dvorištu da krenem da se bijem. Nema s kim se, ja nisam potukla u toj školi, pa dalje u Zemunskoj gimnaziji i tako dalje, stvarno sam bila
jako, jako traumatično iskustvo koje nekoga, na primjer osobu kao mene, osnaži i napravi je vrlo voljnom da se izbori sa tim i da se bori protiv toga, a sa druge strane postoje ljudi koji nemaju snage za to i koji potom zbog toga. Kome razbole se, užas. Koji imaju u sebi neverovatne traume iz detinjstva, komplekse i tako dalje. I ja bih voljela da na ovaj način i napravim i omaž njima, podršku njima i da kažem da oni koji su uklapaju u stereotipa, oni koji su svi isti, oni su toliko dosadni, nebitni i neće se sećati ni njihova deca. A vi svi koji ste toliko drugačiji, vi ste oni koji pravite u stvari istoriju zanimljivu. Bravo. Sjajno. Evo ovdje imamo preko 600 pitanja za sada. Hajde da potražimo najzanimljivije. Idemo na kraću reklamnu pauzu dok pronađemo najpikantnije pitanja. Žao mi je što niste se nama u studiju da čujete šta se sve ovdje zanimljivo priča. Najmanje smo se bavili ovdje. Samo mi kaže, odgovori, da si kupila. Da, da. Moraš da mi daš? Da, da. Moraš da treba mi sad za ove multimedije. Ja to želim. Dobro. Bolje da ne znate šta se ovdje dešava, čemu se priča, o dugovima, Meksikancima. Pa, to je duga priča. Jednog dana kad budete imali privilegiju da sedite s Isidorom Bjelicom, gledaj, samo mi stani na žulj, bit će tebi udala si za Meksikanca. Pa, udala, ti ćeš za nekog Saudi Arabica. Pa, evo ga, Peki Plišanić kaže, kako ti nije sramote da promovišeš nemoral i blud kod svoje pisanje i pesme koje pevaš kao Sodoma i Gomora, pritom kod kuće imaš dve ćerke kojima treba da budeš uzor kao majka. Stidi se. Pa ja nema razlog da se stidim. Ja smatram da sam kao majka izuzetno jako požrtvovana, vrlo posvećena, sav svoj život, svu svoju energiju ja poklanjam moje deci i borim se za njihovu budućnost i da one bezbrižno odrastaju. A kao što sam ti i rekla, ja smatram da su moji stavovi na političke, socijalne, društvene, bilo kakve teme, veoma ispravni i istiniti, makoliko u ovoj zemlji bilo onako bolno govoriti istinu. A kada je reč o mom poslu i o show biznisu, ljudi moraju da shvate da ne treba poistovećivati moju muziku koja je vrlo komercijalna sa mojim privatnim životom, jer je Al Pacino je glumio u Kumu, pa nije bio ubica i kriminalac, nego je imao svoju ulogu. Tako ja imam svoju ulogu. Ja sam privatno, svako ko me zna, izuzetno, ajde da kažem, normalna osoba, ali je moj posao da budem sve ono što će ljude u svakom slučaju, ne jurim da me svi vole, niti će me ikad svi voleti, to je nemoguće, ali jako mi je bitno da polarizujem ljude na one koje me vole, na one koje me ne vole, zato što su to ljubav i mržnja, to su najjača osjećanja koja meni u mom showbiz poslu puno znači. A kažu da je mržnja predvor ljubav i veoma često ti to imaš kao i ja. Najgori su oni koji kažu tako sam vas mrzeo, a onda sam vas shvatio i počeo strasno da vas volim. To je stvarno patologija. Ali sam naziv hejteri, kako te ljude nije sramota? Kako ih nije sramota da budu neko ko otvoreno mrzi? Prvo, to je jako nekulturno. U porodici si, valjda u kući si naučio da svoju zlobu i malograđanštinu i zle namere sačuvaš, ne pokazuješ. Otvoreno je to sramota. Prosto biti loš čovek koji želi drugima loše. Znači, biti hejter je nešto jako negativno i ne treba im pridavati uopšte pažnje. Ali najgore za njih, Jelena, jel se uvek energija vraća? I onda su stalno zapitani što im je loše. Pa loše im je ili kad šalješ lošu energiju, loše ti se i vraća. I znaš što najviše mrze? Najviše mrze kad ih ignorišeš, a pojačaš da radiš ono što ih jako ne vole. E, onda još više radiš ono što ih baš puno ne vole. To je inače moj hobi u slobodno vreme, da radim baš ono što njih nervira i da uživam u njihovoj reakciji koja je fenomenalna. Pazi, ja ih pustim da pokažu pravo lice, jer to nisu čiste stvari. A pazi, jako me to inspiriše, znaš, i za ovaj koncert i to, pa puštam, pustite. Svi mašti na volju, samo vi pišite. A ti notiraj, beleži, sve ja skupljam. Ovako, Beli Listić kaže sam ja. Pitao bih Bjelicu da li treba se bude lud ili blesa da bi se pisale knjige?
Pazite, treba biti lud ili blesav uopšte da u ovom svetu se baviš umetnošću. Mora malo da ti zvoni u glavi. Ja zaista mislim, s druge strane, da je jedini način da ostaneš normalan, da imaš bekstvo u umetnost. Tako da, ono što meni besmisleno, to je da danas ljudi ne shvataju da je pisanje ozbiljan zanat, kao bilo što drugo, i da neke osobe pišu, a da stvarno ništa ne znaju o tehnici pisanja. Na zapadu, kada velika zvezda odluči da objavi biografiju, ona angažuje writer in residence, ghostwritera koji ne mora biti potpisan. Ali to je zanat, kao što ja zovem vodoinstalatera. Neću ja sam. Po tvojoj ideji. Po mojoj ideji. I to je nešto što je jedino što me vređa. Nemam ništa protiv toga da danas svako piše. Ali kažem, prosto najmite bar neke studente da vam daju neke savete. Nervira me amaterizam. Pa jest. Evo, Danilo Erdoglija pita Isidoru da li planira da izda novu knjigu. Ti si nama donela ovdje jednu. Dobila sam nešto specijalno kod tebe prvo da najavim. Ovdje je moj posao Posljednji roman Avato ili Žena posljednjeg despota. Evo ovih dana sve što se dešava s Jovankom Broz, koja živi jednu stravičnu priču žene u izolaciji, niko ne zna zašto i kako. I to je naša priča o tim prvim damama koje su prošle Golgotu. Dakle, od danas počinje konkurs, moj lični konkurs, a to je da one osobe koje prepoznaju najviše ličnosti iz javnog života i to pošalju na moj mail, Twitter ili Facebook, će da Dakle, dobiti putovanje i šešir. Ne bude im daš svoje Filip Tracy šešire. Ne dam Filip Tracy. Pošto imaš sad jedan Filip Tracy. Da, evo Filip da se vidi. Obično ga vidimo u jednu seksi gradu i evo. Ovo je to skulptura. Vidimo ga i na kraljevskoj porodici Britanije. To je znači. Ljudi moraju malo da se i modno edukuju. Osvešte. Tracy je stvarno ono što Dali govorio, da su šeširi skulpture za maštanje i prolazak kroz vreme. Nije čudo da je Tracy broj jedan. Sve je tako specijalno za vas dve danas. Jedan purpurni Tracy. I za sve naše gledanje. Ranko Miletin kaže, da li ste se vas dve dogovarale za današnji styling? Pošto ste u opoziciju. Ne, ja sam danas inspirisana George Sand, a ona Julija. I ovako fino sediš, smerne si mi danas našto previše. Pa sve su ove smerne što im sutra stave lisice na ruke i sede. Tako da, htedoh neću nešto o modi da kažem, samo izuzetno jake, izuzetno uspešne, izuzetno inteligentne žene mogu da naprave takav svoj modni pečat da kada vidiš neki komad odeće, pomisliš na nju. I da kad vidiš nešto, da ti bude asocijacija modna na nekoga. Ja kada šetam po belom svetu, pa dobro gledam nešto, kada vidim neke fenomenalne šešire, moja prva asocijacija ili te naočare, ili specifičan način oblačenja, pomislim Isidoru Bijelicu. To je toliko, jer ona, znači, ona je dala svoj pečat i tim svojim vizualnim identitetom i po tome se, između ostalog, svi mi i razlikujemo tim, ajde da kažem, urađenim stilom od ostatka. Ja uvek volim onako nadobudno i prepotentno, kao što ja volim da budem, to mi je isto hobi, da, Leovski. Da kažem da u tom nekom estradnom miljeu, naravno Isidoru izuzimam iz te žabokrečine, postojim ja i postoje svi ostali. I to je stvarno tako. I ja znam da vas je sad ovo jako iznervirala. Iznervirala, gotovo. Ja ću sediti sad u mojih stelama, kartni kombinacije i gledati vas ovako, vi slobodno po ekranu, pa posle obriši. Ali ja moram javno da se zahvalim i da kažem da je Jelena mi poklonila zaista jedan božanstven između šešira i fascinatora i da znaš da sam ga sad nosila u Nici na jednom high prijemu za novu godinu i da sam bila wow. Svi su gledali, da. Evo, komentari stižu. Kaže Jelena, kloniraj se, molim te, pa da vidimo šta bi onda bilo sa svima. Šta bi bilo sa svima? Da. Pa nemoj, molim te, i za ovu državu. Dosta je jedna, Jelena, nemoj, molim te. I previše, i previše. Inače, razmišljala sam kada se desi taj moment, kad me budu ili kameno ili linč nekim na terazijama, razmišljala sam o tome šta bih ja obukla. Šta gori lepo, znaš, na primjer, neka lomača. Kao što sam, na primjer, razmišljala između ostalo i to kako, kada umrem, kako želim da me sahrani. Ja se bavim tim. Ja znam, imaš te tvoje vizije, malo sumano te.
kad mi je loše, na primjer, pošto meni i moda jako puno znači, što je rekla Isidora, vid mog izražavanja, mog umjetničkog izražavanja i kroz modu, jer za modu i za dobar stil apsolutno to nema veze ni sa kakvom lovom, ni sa kakvim budžetom. Bukvalno u najobičnijoj Zari ili još manje u kineskom tržnom centru, kada neko ima stile i ukuse, uzme jedna makaza i konac i ruke i kupi 5-6 običnih krpa. Od njih može čudo da napravi samo ako ima stil. Ja najviše volim da kombinujem obične brendove sa skupima. Mislim, jeftine brendove sa najskupljim komadima svetski poznati kreator. Evo, na primjer, kao danas. Ovo je na mene sve Stella McCartney, a ogrlica je H&M. Naravno, i to je svetski trend. Ja se sećam kad su počeli da prozivaju Jelenu kao za Boga, ima H&M kupaći kostim, a tog trenutka su sve svetske zvezde i royalty izašli s tim. Da je suština kombinovati high brandove sa low brandove. Ali ja ću dok to stigne... Mene zanima samo šta si smislila, u čemu da te sahranimo, u čemu da te zapalimo? Pa u svakom slučaju moram da budem isfenirana, našminkana, a ne kao ono što često vidite na naslovnim kurira, ono kad me vidio devet, onako. Ona je permanentna, što bih rekao, tvoj suprug, ona fotografija iz kurira. Ne, želela bih da budem suprugna. Lepa dotirana, na primjer, zašto da ne, u nekoj božanstvenoj bijeloj dugačkoj svilenoj haljini ili vatrenoj crvenoj, zašto da ne. I eto, htjela sam nešto drugo da kažem. Kakvi smo mi malograđeni? Mi spočitavamo kada neko obuče 2-3 puta iste cipele ili istu haljinu obuče, spočitavamo ako neko nosi neki jeftini brend. Pa evo, baš juče preključe je u Informeru izašlo kako sam se vozila low cost kompanijom do Istanbula. I sad ti to napišeš u nameri da uvrediš mene kao Jelenu Karleušu, a znaš da ti je čitalačko telo ljudi koji nemaju ni za tu low cost avionsku kartu, ma nemaju ni sutra da kupe deci patike ili da daju za užinu za školu. Prema tome, jako smo bezobrazni. Mediji i te kako utiču na vaspitanje javnog mnjenja koji više ne znaju, ljudi više ne znaju šta da misle i kako da misle. Evo, što se mene tiču, i poslala mi ta novinarka pitanje kao da li je to istina, htedoh je, ali nisam htjela se, bak htedoh je reći da kažem jeste, tačno je, ja sam izuzetno siromašna. I to je poslednje pare sam dala na tu low cost. Mislim, šta si htjela time da kažeš u ovoj zemlji? Mislim, to je totalno bez veze. Dobro, da napravim rezime, ovdje nekoliko pitanja ima za tebe. Zašto nisi snimala spotove? Ja nisam snimila spotove. Pa ko vam snima spotove ako ne snimam ja spotove? Šta ih očekuje na Ušću i kada ćeš organizovati neko slikanje sa fanovima? Pošto imam, evo, 900 pitanja. Nema potrebe na 900 da odgovaram, ali evo, jedno ovako. Prvo, ako iko snima spotove snimam ja i multimedije i trudim se da i kroz te koncerte i nastupe televizijske i novogodišnje show programe da stvarno publici prezentujem ono što niko ne želi više u mojoj branši. Niti želi da troši vreme, a ni novac. Boga mi je, jer biti Jelena Karleuša jako puno košta, jako puno, i ja sve što zaradim opet ulažem ne u sebe, nego u te ljude koji to gledaju. I sad meni neko kaže ne snimam spotove. Snimam. Evo sada radim jedan i novu pesmu i novi spot. U ostalom i radim koncert koji ispod mnogo neće koštati. Mnogo, mnogo, mnogo neće koštati. Naravno, neisplativo, naravno, samo je jedna budala u ovoj zemlji koja će ići u tako grlumu jagode, ali ću zato napraviti koncert. Mislim, samo će Bina biti jedan neverovatan spektakl, pa do ideje čitavog koncerta koji će biti pravo pozorište, pa do pesama, pa do kostima. Kostimi su mi jako bitni. Znači, još jednom Viva la Diva. Evo, već su neki portali preneli i najavu nove pesme i tweetuju nam. Isidora, posle ove knjige šta je sljedeći plan i slobodno možemo da ponovimo još jednom taj poklon. Da, znači knjiga Vato, javite se. Ja volim, to je takozvana dramaturgija termita, znaš, da je na prvom nivou to može, tako se zove to zvanično, meni farbar. Znači, na prvom nivou to možda čitaš kao jednu thriller literaturu, a u stvari su tajne poruke. Jer još mnoge stvari iz naročito
ajde kažem, emotivnih skandala nisu otkrivene u novinama. Sad se otkriva oko krađa, ali oko preljuba i emotivnih skandala, to možete samo pročitati u Avatu. Prema tome čekam vaše pisma da mi napišete koliko ste osoba prepoznali, ko prepozna najviše, eto njemu putovanje. Koliko je bilo pitanje, koliko je teško biti različit u Srbiji? Pa, iskreno ti kažem, teško je. Dobro, meni izborimo se svi za neka svoja mesta, pa onda više nije toliko teško. Ali na neki način, kad god prođem, kad idem ulicom i kad vidim da se iživljavaju na nekom klincu, jel je obrio ovako obrve ili je deblji ili nosi ovakvu kosu, ja se zaustavim. Ne podnosim teror gomile i većine nad pojedincem. Filozofija linča, da. Alergična sam na to i mogu ti kažem da ja svakodnevno malo pa se sretneš u svom profesionalnom radu sa nekom primitivčinom, sa nekim seljačinom, sa nekim papom. Pa čekaj, u tvojoj emisiji Isidore, evo, da otkrijemo još jednu ekskluzivu kod Isidore emisiji, samo što me jedna žena tu ugošća nije ubila. Samo što me još nije fizički napala. I sad je i na mene ljuta, da. Napada me žena njena druga gošća. Koja bi u pitanju? Pa nije, pa ne. Nije, zašto je dajemo reklamu. Mislim, svako ima pravo da nekog voli, da ne voli, nemaš ti pravo nikoga, nikome da ga vređaš, fizički napadaš, a da ne pričamo o tome da treba da soliš bilo kome pamete. Zato svi vi ljudi koji ste drugačiji imate sva prava da budete drugačiji. Ne dozvolite da oni nebitni, oni u masi, oni linčmentoli, što bih ja nazvala, da vas sputaju, da vas spuste, da vas ubiju sve. Jer ja znam, kad sam ja bila klinka, znači nisam bila ni mali homoseksualac, nisam bila ni debela. Da, nisam bila, jer imaš sada ogroman porast dece, vidi se već kad krene puberteta da je on homoseksualac. Šta oni doživljavaju, to je strašno. Deci izvršavaju samoubistvo u Americi, u Evropi, zbog toga to je jedan ogroman porast. Ovde, ako nemaš dobre patike, ti se smeju. Ako nemaš dobro torbu, živimo ovako siromašnoj zemlji. Ako si debeo, ako nosiš naočare, ako nemaš zub, ako si ovako, ako si drugačiji, znači izživljavaju se na tebi. Uhvatite deco i svi vi koji imate pravo da budete drugačiji, stvari u svoje ruke i ne dozvolite to. I vrlo bitna stvar, moram da kažem Jelena oko toga, ako promenite to nešto vas teraju, oni će pronaći novi razlog da vas maltretiraju. Prema tome, ne treba nikada ustuknete pod histerijom mase i primitiva. Jer jednom kad se ustukne... Onda je gotovo. Kao u mom poslu. Kaže, ti se bre sa svima svađa. Ne, znaš, kad pustiš jedno... To je bio jedan komentar. Pričaš ti o hejterima, a sa svima si svađa. Pa ja se ne svađam. Ja vraćam. A, odbrojno je bitno. Ja vraćam, ja odgovaram. Jer sad, ako pustiš Kurti, pustiš Murti, onda će red da se stvori ovako da ti i on pljune, i on, pa kaže, kad može ovo, ona ne odreaguje, pa daj bre, ja da istresam, da se izlečim svoje frustracije. Pa nećeš, jer nećeš ti ovakva, onako, onako. I uglavnom su to ljudi koji ne da nisu bolji od mene, nego koji ne mogu u lice to da mi kažu. Meni niko od tih ljudi, imali smo primer sa Sekom Aleksić. Ženu sam nekoliko puta tužila zbog najstrašnijih uvreda. Našli smo se onda u onoj skrivenoj kameri, ona meni ništa tih uvreda u lice nije rekla. I onda smo tu spustile loptu. Pa, spustile loptu. Znači, ja svoje probleme rešavam tete a tete, lica u lice. Kaži mi što imaš prijatelju ili nemoj da me diraš. Poenta je sledeća, da što Isidora kaže, njih će uvek biti. I oni će uvek napadati. Samo treba raditi ono što radiš sa jednom idejom, jednom mišlju u glavi. Sve će to proći. Citirat ću sebe sa Twittera. Moj omiljeni tweet. Samo budala misli da pametniji popušta. I gde su oni to pročitali? Da pametniji popušta. Ja mislim da bi ova emisija komotno mogla trajati još jedno 2-3 sata. Evo, sat vremena nam je prošlo. Knjiga za tebe. Jelena ima dobila. Knjiga za mene. Sa zadovoljstvom ću pročitati koliko već noćas. Jelena, da se izlečiš. I ono što... Da, ovo, kako je ovo. Gledaj, ovo je moglo biti dvosmisleno shvaćeno. Nikad se ja neću izlečiti. Znaš, ja sam obolela od srpskog sindroma preterane slave. I ja sam jedna obolela diva koja će napraviti stvarno jedno bolesno dobro spektakl u ušću. Dobro. Očekujem premijeru Ferrarija ovde.
Mrzit će me kolege. Hoće. Da ti ne bude malo mnogo sad sve najbolje za tebe. Ne, ne, ne. Dobro, onda ćeš morati da mi neke tehničke momente... Nije problem. Da mi je obezbediš i dolazim. Deal. Sidora, hvala još jednom. Pročitat ću, verujem da ću ti i ja pisati. Moment, ti si ozbiljan. Da, ozbiljan sam kandidat za nagradu. Dragi gledalci, sigurna sam da ste uživali i sigurna sam da imate još mnogo toga da pitate moje današnje dve gošće. Zvaću ih ponovo u istom ovom sastavu, jer mi se dopalo današnje druženje. Pitaju oni na Twitteru, pa svašta pitaju, pa onda imamo hobi koji se zove blok, blok, blok. I onda sve što radiš to je blok, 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 nekom srce, nekom blok i tako prođe ti dan, ovako? Prođe ti dan, ovaj sposob. Dragi moji, hvala vam još jedno što ste uživali danas uz nas. Srdečan pozdrav, svako dobro, uživajte u vikendu, naravno čitajući ovu divnu knjigu i slušajući Jelenu i naravno gledajući televiziju Pink. Ćao, ljubimo vas sve tri.